Oj, Bože, je li bila neka kafana da je nismo obišli? Boga mi, po moje računci nije. Nije to mene ni sramota reći i to je tako, to na žene ostavlja utisak, ta disciplina. Bacanje kamena. Pa kako ne, jer si ti u podškošulji radničkoj, jer tebi se sve vidi ovdje ovaj dio dok kad ti izbacuješ, razumiješ? I ona je to valjda snimila, razumiješ? Jer ja sam vidio okolo, razumiješ, ona je stajala, onu lubencu, uzela pola i razumiješ, jede i gleda me. I samo one košpe pljuska prema meni. I ko za inat, mi za večerom, razumiješ, ti sjeli jedno preko puta drugog, jedno 2 stola. Ono što ja znam, naručam miješano meso, pojela 2-3 pladnja. Ona, mislim, nije ona ovako, razumiješ, dama je ona ipak, jer ona samo vermut tuče. Njoj 2 litre spucala, razumiješ, vermut je valjda nju taj šećer umamio. I gore ona mene odvuče, titav salon, prisla uza zid, razumiješ ti mene. Ja neću, ja kažem, bježi ženo Božje, ostavi na miru, razumiješ ti. Ona ne, ona opet, pa ja kako bježi ženo Božje, imam ja smiljku moju, šta ću sa tobom? Ajde možda i bi, razumiješ, šta ja znaš kako kad si pjan. Ali ne mogu, ma kaj, još ona najela onog, jede luk ko jabuku, razumiješ. Tako da, mi isto, mislim, mi se pozdravimo, zdravo za zdravo, ali teško će to ići, znaš mo. Halo? Baba, jel me čuješ? Ne. Ja ću tebi da diktiram, a ti ne budaj spisak. Ne mogu u kancelariji pred ljudima. Čaše male. Dobro. U plastikari. One 0,3 da kad bude pena, da. U plastikari uzet ćete 2 najveće. Kod muse, tako je. O šta ja znam, nek budu komadi, baba, tak toliki. Pa da mogu da stanu, pa tak toliki nek budu komadi. Važi, bako moja. Ajde, čao. To se Živanu desilo. Ali čekaj, pa tamo je sve su mi dobri ljudi, rodbina, prijatelji. Čekaj, Žiki je neko otvorio firmu na njegovu ime. Čekaj malo. Nego šta je nego otvorio? Ostavio je gospodin alkoholičar ličnu kartu u radnji dok nije imao da plati kauciju za gajbu piva. I ostavi gospodin ličnu kartu. Šta je s tim flašama bilo, ja iskreno ne znam. Te flaše kod nas u podrumu nisu završili. Ja mu kažem, nisu, Bog te čoveče. Daj mi flaš sad da je vratim. Nisu kod nas u podrumu. Ja ne znam šta se radi o flašu. Jesi ih razbijedno peno ne znam. Uglavnom, lična karta mu je nestala i došla je do fantomske firme na Živanovo ime. Eto ti, Žiko. A šta ja tebi pričam, šta ti znaš o šahu? Šta ja znam o šahu? Šta ja znam o šahu? Ja, kojem je šah, da kažem, izrasto iz ruke koliko sam stajao nad njim. Ja šta znam o šahu, koja je stavio kod jednog kralja po zrno na svaku onu duplo i onda sam uzeo cijelo kraljevstvo. Ja šta znam o šahu, koji zna šta je, da kažem, karokan odbrana, koji zna šta je kraljev gambit, koji sve drži u malom prstu. Ja šta znam, pa šta ti misliš, konju jedan, da bi ja ovoliko dugo ostao na rukovodećoj poziciji, da nisam po 5-6 poteza držao u ovoj svojoj... Koga farbaš? Ma nije to, ne, bez veze. Ajde, šta nije to? Kaži mi koga farbaš. Drugari i ja nešto, da vam ne objašnjam, nije to što mi. Ali možeš babu moju da dođeš da ofarbaš? Molim? Šta ja znam? Njušilovička farba godinama. Ali ne može. Slomila ruku. Kažu doktor i osteoporoza. Dizala si, kaže, nešto teškora. Kaže, nije. Gurnula sam samo šemize. Kako ga je gurnula? Kvrc. Nema više ništa od te ruke. A baba podilajsala. Sad mora da ide na frizuru. Svaki dan mi govori, moram da idem da se farba. Sad hoće da ide u ugrad, da je vodim u ugrad kod frizera. Pa jeste vidio pošto je to farbanje? Ma znam. 500-600 dinara sigurno iz džepa će mi izbiti. Nego ako možeš. Nije to, da. Ne treba nju sad, šta ja znam, ne treba ti njoj pramenove. Samo je preli u naranđasto, u ljubičasto. Izvinjavam se. Halo? Drozd se javlja, prijem. Drozd se javlja, prijem. Raportiraj stanje Živane. 480 ili 840? Kako može biti, idiote pijani, 480 ili 840? Valjda brojka mora biti jedinstvena, jednoznačna, da kažem. Slušaj me, marš nazad u Kikindu i na brojanje. Hoću tačan broj soba po svakom drvetu. Odjava, prijem. Odjavljujem se, prijem, odjava. Aj sad je dosta. Dosta tvojih izlaganja. Sad ću ščepali ste priliku. Ej, Dragane, ščepali ste. Ajde, molim te, šta pričate? Šta pri? Jel vidiš da ga je muka naterala? Muka, ništa drugo. Kakva muka? Ajde, molim te. Kad bi jedan činovnik
državne službe, da je iole normalno vreme počeo da se bavi preduzetništvom. Ej, i to u poljoprivredi. Ej, i to u Srbiji. Ej, Boškić, slušaj, možda je vreme da mamička prekine da čita priče pred spavanje, a? Šuma Striborova. Što bi rekao pokojni moj čika Franjo, mali Tintilinić i domaći. Tjena gana mana? Ađi vaka djajalje? Harati pa kaj dada? Djana gana manalaj. Djana he. Bahrat. Bahving aja. Djajage! Ali kako, šta sad? Mala nevesta. Si čuo nekad za to na televiziji? Osim crtanog gledamo i malu nevestu. Šta je, Bora, šta hoćeš sad ti? Ma zov komunalnu, baš me briga. Zovi je. Pa imaš ti dušu, čovječe, i ti djecu imaš. Pa velike su, pa jesu, a šta su? Oni nisu bili djeca dok su bili djeca, jel? Mala ti u Parizu, pisac poznati, jebe ti se sad, a mali na Kubi šta radi tamo u šećernu trsku, šta ja znam. A? Pa čekaj mali, jesu oni lupali stalno loptom u moj zid, dobro, tastovog stana, ali ja sam u njemu živim. I nisam zvao miliciju. Pa znaš šta? Pa moj će Milan svirat bubanj da se ti na glavu popneš. A ti radi, zovi koga hoćeš. Tako. To tako, da. I nema me više u firmu zvati. Moja prva odluka da razriješim silenu posla sa našeg odjeljenja i prebacim sve Korličine. Obustavi! Rade. Ništa od toga. Šta ništa? U pitanju je Buva. Pa šta Buva? Marjanović došao da zaposli sestrića. Dobrosavljev ga otreso ladno. Ti znaš kakav je Marjanović kad mu se kaže ne? Skočio, počeo da udara rukama, nogama, lego na pod. Neće da iziđe. Ovaj zvao obezbeđenje, on se prepustio, oteglio se onako. Jedva su ga digli za ruke i noge i izneli napred ispred firme u Baruoru stavili. Kaže, neću da se pomerim ispred auta. Pomeri se, neću, kaže. Sve sam gledao s prozora, samo da me ne vidi, ovako sam se malo sakrivao iza jednog stuba. Ujebote sunce, kad Marjanović nema više utjecaja. Sve su stranke upropastile. To ti je poslao Dobrosavljev da očistiš i osušiš kako znaš i umeš. Imaš 30 minuta. Crvena lada, konju. Jedini ti u firmi voziš ladu. To vam baš idol, dragi. Baš! Ja sam idole bar imao! Mi smo bar imali idole! A šta vi imate sad? Ništa! Nula! Duplo golo u dominama, što se kaže baba moja kad vrisne. Pre svega kao prijatelj, posle toga kao i kolega. Da kažem, ne mora pomoćnik. Platit ćeš ovo, Boškić. Platit ćete obojica! Ja ćete da vidite kako će krv da lije. Biće mnogo lepi sarana, ja vam kažem. Ma nemoj. Ja ću platiti. Ja ću platiti. A što me terorišeš 20 godina? Ja te terorišem. Izvini, mi nešto da raspravimo. Zato što sam te privio na grudi da piješ moju krv. I reci ti meni pred evo mojim veljom, da kažem, pred Boškićem. Jesam li ja formalno, pravno, da kažem, pomoćnik glavnog arhivata? Jesam li? Dragane, formalno, pravno ne. Ali fiktivno si. Sram te bilo. Sram da te bude. Ja, moja 2 sina i dijete, čovječe, koeficijenti, ne mogu da je ranim. Ti nisi se udostojio meni to da uradiš. Da kažeš da ti ne možeš mene da postići, nego mora moj Veljo da dođe. Da kaže moja krv iz mog zavičaja, da on more lijepo meni da kaže. Ti si me primio, ja? Ti si me primio. Sram te bilo. Sram te bilo. Kako se mogao sam ovih 20 godina da ti ne vi ste, gospodine direktore, vi ste, znam. Pa sve on tamo napravio da unutra izgleda interijer, muziku. A to ti je muzika, on je uzeo, prepjevo sve čoveče pjesme na srpski, uradio, da kažem. Čekajte, prepjevo je sa vilenjačkog na srpski. Svaka čast. A tome ja vama stalno pričam. Naš čovek, kad ode negde sa strane, kad vidi pravi sistem, zna i da ga donese. Nije, kažem, na srpski pogrešio, nego on je naše pjesme prilagodio tematici. Ne znaju ljudi te pjesme iz tih, da kažem, filmova. Ali on naše pjesme, da oni mogu naručiti nešto, razumiješ? Pa što ako dođe ovih zemljaka, razumiješ, što vole, da kažem, dobru pjesmu, on ti krene, pjevaj, plači brezo bijela, zaglasi ja ću sa tobom, otišla Galadrijela, nije
rekla zbogom, razumiješ? Ili Boromire, pitaj staru, da li pamti ljubav staru, stara njemu. Da se prekrestim i levom i desnom. To, pa to. Evo da se prekrestim. Ovo užim. Ako je i od tvog tetka, da kažem, Dragane, mnogo je. Mnogo je, brate mili. Prepevavati pesme, ubacivati imena iz jedne knjige u krajiške numere. Pa onda posle toga terati ljude da se oblače i da nose, razumeš, ove mačeve. Pa šta je to? Leteći cirkus Radenka Salapure tetka? Ako je i od Radenka Salapure tetka, mnogo je. Pa jesi ti normalan? U tim godinama ti tako da se oblačiš, da se pretvoriš, da si cirkuzant? Ajde, molim, Teoden! Ma, Boromira, dane velike. Boromir, a šta je Smiljka rekla? Šta je Smiljka? Jel Smiljka zna? Joj, Bože, jel bila neka kafana da je nismo obišli? Boga mi, po moje računci nije. A kad je Aco ono konobara pogodio onim jajetom kuvanim u glavu, mili Bože. A sad bi to jaje pojao da ti pravo kaže, samo mekše kuvano nožem. Dragane, povratit ću, čoveče. Povratit ću, šta pričaš, ohranije si normalan. A i ti si se pokazao baš u pravom svetlu pred zemljacima, svaka čast. Kad se podnapio, onda skočio direktno sa stola pevačici, seo zavrati. Ajmo! Pa šta? Pa šta, kad sam se podnapio, pjesma me pogodila. Pa jeste vidio kolika je to žena? Pa jeste vi, ona je mogla mene još dvojicu ko jelku, onu božićnju nastaviti na glavu, ništa da ju ne bude. Joj, Dragan. Kako se zove Cana? Cano? Sestro moja da mi je vidjeti, kad je zagrmila, ona, razumiješ time, ja kažem gazda Mile onome, nemoj je na ozvučenje dat, more ona grmi, ona, razumiješ, kafana. A i ti, brate, mili Đoko, nisi niti bio. I tebe, Boga mi dobro poduvatila ona, da kažem, rakija i pivčuga. Ha? Pa si ti zaboravio šetnju po stolovima? Ha, kad je stala nogica uz djelcu s palentom i basom. Jel tako bilo? Pa nisi ti primijetio, povuko je čovječe u kolo on, jedna noga, da kažem, cipela, jedna djelca s palentom. A kad je Ilija Cicvara uzao, Đoko, palenta, nemoj, Dragane, povratit ću, nemoj, molim te, kad ti kažem, čovječe, povratit ću, da povratim na svaki pomen hrane, vraća mi se na grlo. Šta sam mogao kad je žitka bila? Šta sam mogao? Daj da se odvoji! Mora da mi onaj čanak da mi ovako odvaja sa onim nožem za ribu, Sabo. Kakav nož za ribu? Pa nema veze. Još što sam mamura, ne pamtim da sam ovako bio mamura. A nema ni balavca, a i on se dobro podnapio. Pa rekao je dobro sinoć gazda Mile. Ne podnosi mali jaka pića. Koji god izbor da napraviš, dečko. To zeznuto jako. Ostaće trunka kajanja. Šta se može? To je život. Život ide kao jedna reka koja salama. Pa ja sam imao stalnu devojku. Fantazija nam je bilo. Divota. A ona, visoka, atletičarka, kosmonautkinja, ruskinja, lepa, pirgava, balerina, što god. I šta se desi? Uđe u kapsulu da ode. Lansira se onaj Sputnik. Ja tamo u onoj komandnoj sobi, veliki televizor, oni meni prikazuju, ona poljubce šalje meni Đorđu kad odjednom u hemisferi. Usija se, docrvenila se, usija kapsula i ona, davoj, do svidalj, ko zna di je u Pacifik bućnula. Nemoj, Đoko, više, molim te, nemoj. Pa onda na selu, imao sam kod babe na selu jednu, fantazija ista. Devojčica, znaš šta je, s 300 ovaca ona je znala na kraj da iziđe, samo ovako pucka malim drvetom, ona preskaču. Glas imala, to je pevala, o mama, zomba, bakalar. Taman s njom dođem u grad na korzu, ja vidim jedna ide, čitav korzu gleda, ovako se preliva, ja oduševio se i sa njom u kontaktu, ali ne moš ti, ona je bila uvek sa sestrom Lidijom nekom, nije se od nje razdvajala nikad, posle se udala za nekog udbaša, rodila mu 2 dece. Eto, šta sam mogao, Bošković? Šta sam mogao? To je bio izbor, uzmi ili ostavi. Ako uzmeš dijamant, kaljit ćeš se, ako uzmeš čobančicu što nema dara, onda će nećeš. Alt je svoj stil, usreću se. Pola Pećevih salaša izgleda ko ti. Eno i svi voze žandarske biciklove 48. Kad te malo bolje pogledam, ti meni ličiš u stvari sad na Živana, kad se sredi da ide u crkvu. Pa nije on, nije pobožen. Nema kakvi, ne, daj Bože da je on pobožen. Nego mora zbog Šilovičke. Pa jest, ali mora zbog Šilovičke, znaš. Njega Šilovička, jer on je alkoholičar. On je sve u njemu je izgorelo, jetras. I Šilovička njemu kaže nedeljom, a sad se
Živane, obuci se, onda on izvadi neke stare stvari, sačuvaj me, Dragane Bože, bele cipele, brown nešto, pa neki šal do zemlje, pa neke naočari nabije, katastrofa i onda oni zajedno kao idu u crkvu. Tako meni Boškić izgleda, baš kao Živan. Jako smešno. Jedino što mu je, da kažem, prevozno sredstvo Živanovo malo mlađe. Njegov motor je 51. godište. A nemoj čak! A ne mogu da Hipster! Gospod, idem napolje, sad mi je najbolji sat za pravljanje fotke. Hoću da uradim ove prelazi iz jeseni u zimu. Ide Dragane da slika, ko što mu je tata slikao na mitinzima. Možda i on bio hister. Odakle im novca, čoveče Boži. Šta? Pa oni piju surutku, kao da je voda. Pa odakle im pare za surutku čistu? Odakle im pare? Odakle im pare? Mene pitaš odakle im pare? Pa ti znaš kolike plate imaju oni u reanimaciji? I šta sad oni rade? Skendiraju. Stavljaju papire i pretvaraju da bude digitalno. I sad oni imaju plate. Pa oni plate imaju direktorska koeficijente, nije im nikad dirano. Skendiraju, pa to sam mogo i ja da radim. Ma nemoj, pa zato u platu bi ja radio. Dobro je, meni rekao Zdravko, moj rođak. Kad mi je još rekao nego ja budala, nemoj se zafrkava, Dragane, sve će biti na kompjuter na dugme. A ne, ja slušam mog nadređenog prvog i dugogodišnjeg kolegu Đoku. Tebe slušam. Dragane, razbij kompjuter, Dragan razbije kompjuter. Sipaj rakiju u njega, Dragan sipa u rakiju u njega. I šta sam dobio? Šta sam dobio? Šta si dobio? Ti mi govoriš. Ja ti govorio. Ti meni pričaš o kompjuteru, ja? Pa ko je prvi doneo računar ikad u firmu? U 84. Dok nisi znao ni šta je televizor u boji. Ja sam ga doneo. Galaksija kompjuter, Živan ga sastavio. Iz delova čoveče u nekom magazinu izašlo. Doneo Marjanoviću pokazao. Ovo je budućnost, direktore. Nema ništa od te ličke kape. Ovo je Vlada uzaslomio. Nosi to govno napolje odatle. Zrači. Tako sam ja prošao. Ali on je znao onda. On je bio vizionar. On je znao onda da to sranje zrači. Ja da ti zavidim. Jel, na mene ciljano? Ja sam rekao neki. Na mene ciljano iz ove kancelarije. Jel, ja da ti zavidim. Ja tebi dođešu da zavidim. Da. Koji sam udario prve akorde i uklesao ih u kamen temeljac vojvođanske, da kažem, zabavne muzike. Ja treba tebi da zavidim. Sad ste i vi imali grupu, band. Sad ste vi imali grupu. Vis. Tako se zvala grupa Vis. Vis, dečko moj. Vokalno instrumentalni sastav V.I.S. V.I.S. Ja sam prvi, sine moj, koji je imao električnu gitaru u čitavoj Bačkoj. Običnu gitaru. Običnu, koja je bila, jer je meni Šanjika ručno namotao elektromagnet, ubacio unutri. To nije u Americi još bilo izmišljeno, kad sam ja radio. Ja, Stevica, Savica i Radica, mi smo bili vitezovi Salajke. Jer su njih trojica bili sa Salajke. Ja sam za njih bio kao sa sela, pa nisu hteli meni, ali ja sam posle njih, jer frontman kad je on potpisao meni da ja prava, nije ni bitno. Dakle, mi smo svirali, žarili i palili. Ja sam imao, dečko moj, frizuru s puno gela. Imao sam šiške kao sadmice zavijene napred. Češljao sam se skakavcem, 3 tačke ovdje istetovirane i skakavcem se češljam. Ja sam bio James Dean. Od Živana sam uzimao radničke kožne pantalone pa ih oblačio da izgledam što opasnije. Da li se sećaš možda Ginny Morrisima ja? Jimali Morrisnik. Ne. To je bio pevač, ja sam na njega najviše ličio, jer sam imao kožne frula pantalone, pola guzice ti viri da kažem čitavo prkno, ja sam imao uske frula, one čizme, samo sam ovako ritam sekciju davao. Tako je to bilo, sine moj. I šta bi se, mislim, vitezovima Salajke, pošto moram biti iskren, nisam čuo za vaš rad. Pa da, ali pitaj mamu, možda je ona čula kad je posle naše završene svirke dolazila i ajde, molim vas, dosta više s tim fazonima, stvarno nisam čuo. Pa zato što Jugoslavija nije bila spremna za nas. Mi nemamo zabeleženih snimaka iza sebe. Samo ko je uživo nas čuo, taj je čuo i da taj je onako vrištao i čupao kose. Posle su nam se koncepti mimo išli. Ja sam otišao suviše u neki drugi pravac. Otišao sam u nešto progresivnije. Imao sam jako teške politički orijentisane tekstove koji su baš onako ubadali. Uostalom, tada sam prvi put i otišao u Moraholom banju u Mađarskoj, čuo Omegu i skroz se promenio. Postao sam hipi.
Pogledaj, vatročvatkov Đorđe privezi. A ti si, baba, šta radiš? Moćni ranger, a? Super su ti tu fahije! Koliko si araha stavila, a? Šta, poskupili su, a? Pa si našla zamenu. Stavila si prezlu, a? A šećera? Šta, poskupao je pa s vrha noža? Šta? Jabuka je dovoljno slatka sama? Nisi morala ni da je pečeš! Ni da je pečeš! Da ne troši struju! Mogao sam sam da dođem s kolegama sa posla, da se popljemo na drvo i da sisamo jabuke. Pa kako te nije sramota? Pa kako tebe nije sramota da ja pričam ovdje pred kolegama s posla? Ne mogu da se derem! Pa ne mogu da se derem! Jel mi podmećeš? I ti mi podmećeš! Pa jesi normal da je zvao Stevica, šta bi bilo, šaćera ne bi dobio? Sve to bilo, ne prekidaj mi vezu! Ne mogu da se derem! Trhala mati!